Evo, sili smo malo. Jesi se umorio šta, Ivane? Da. Od čega si se umorio? Pa što sam se kupao. Pa nije to umor, to je umor, to je odmor, to je uživancija. Šta si radio na moru? Kupao. Kako to izgleda? Ovako plivam. Je li si naučio plivati? Da. Kako, bez čime plivaš? Imaš mišiće ili... Da, mišiće na rorja i znam bez mišića. Koje mišiće? To nisu mišiće na rorja. A ne tvoje mišiće, neke druge, jel? Da. One je to puvanje. I s njih staviš i plivaš. Da. A mogu i bez mišića. Duboko? Ma daj. Pa šta onda nosiš mišiće? Ne mogu jako duboko bez mišića. Mogu kraj glisera u duboko onega tamo kraj moje kuće u duboko bez njih. Bez njih, ali ne možeš dugo, jel? Mogu plivati, onda sam se bio umorio bez mišića. Bez mišića se umoriš, onda staviš mišiće, onda se odmaraš. A šta ja čuo da su bili neki valovi? Šta je bilo s tim valovima? Pa jako veliki. Pa skoro sam... Skoro smo se udarili... udarili od plažu. I onda sam se popeo prvi i Kristijana. Gdje je Kristijana? Evo je. A to je Kristijana? Da. Šta ti je ona? I ništa mi ona nije. Nije ti ništa? Pa čekaj, ti je cura? Nije. A imaš ti cura? Mare mi je cura. Ko ti je cura? Mare. Di je Mare? Da, Mare tamo živi. A kako ti Mare ljubomora šta na Kristijana je s tobom? Nije. Nije, ne prigovara ti ništa? Ko? Mare tebi kaže, ja sam ti cura, nije ti Kristijana cura. Jer ti ništa, ne govori ti Mare to, ništa. Dobra je, jel? I ti nju voliš. A Kristijana, dobar dan. Kako si? Ništa ne govori. Ništa ne govori. Zašto ne govori ništa? Možda je zaspala. Možda je zaspala, a? Jel spava da vidimo? Ma nije, gleda nas. Ma nije, nešto je tu sa ovim sandalama, muči je to, ima ove... Kakve su ovo cipele? To su moje. Tvoje, jel? A čemu ti služe ovo? Zašto ima ove bodlje ispod? Da, ovo je za kamenje, ono, da malo njih bocka. A da malo bocka kamenje, jel? Znači ti to kamenje bocka tebe kad si bos, a kad ti staviš onda to bocka kamenje. Vratiš im nazad. Reci ti meni, ja sam čuo da ti imaš neku gitaru malo. I to je takva, samo nije to jako veliko tako. Ovo je velika. Pa koliko je onda tvoja ovolika? Nije moja veliko. Pa di ti je sad? Doma. Šta je nisi donio? Zaboravio sam doniti, nisam znao. Nisi znao da će biti ono sad ovdje svirka? A kako neki dan si je nosija, pa kako nismo se... Šta se nisi popeo na binu svira s nama? Zašto nisi došao na binu svirat? A joj, da mi je pukla žica. Pukla te žica? Da, i odvidjela mi se ono žice. Pa treba se doniti da bi ti promijenio. Ja sam promijenio 6 žica ovih zadnja 2 dana. 6 žica sam minja, puklo mi je. Pa šta ću to tako pucaju žice kad se svira? Pa ću ti ja zamijeniti. Jel ti zna tata to minjati? Nema on. Jel svira on? Nema on gitaru, on ne zna to. On nema pojma to. Šta on zna? On zna samo svirat. Ko zna svirat? Samo moj tata zna svirat, a ne zna napraviti ove žice. A, on samo svira, ne zna žicu napraviti. A Kristijana šta ona radi? Inače. Šta radiš, Kristijana? Ništa. Jesi gladna? Nisi žedna? Ništa? Ti se spava? Nije, vidio se ne spava, ti se rekao da spava. A reci mi, šta ćeš raditi danas? Večeras? A da drugi dan bude svira, možda ja donesem, možda nađem gitaru pa ću je doniti. Evo večeras sviram, evo ovdje kod tebe, tu kod tate sviramo večeras, donesi gitaru pa ćemo svirat. A kada ćete opet svirat? Evo sad, večeras. I onda ćete još jedan dan svirat. A ne, onda idemo kući sutra, ali ćemo biti večeras tu. Znači ti možeš stići doma i da ni ja tamo kod tebe moram ja se presvući. Možeš doći doma, možeš doneti gitaru, možemo ti mi staviti žicu i onda možeš još kad budemo mi svirali doći s nama svire gore. Sve se stigne. A pa mogu ići da ući i onda mogu svirat tu. Popneš se ti gore, stićemo te na stolicu i onda ćeš svirat s nama. Šta je to bilo? To je bilo, a kako ti je prezime? Ivon. Opet me možeš pitati. Šta si ruča? Ništa. Pa kako pa kako mu malo? Sladoled. Sladoled?
to ti je ručak. Pa to ti nema, pa to ti je slabo, pa di je malo kruha i sendvič ili nešto, juha i to. Kruha i paštete. Dobro, ja ću kruha i paštetu. Ti to voliš? Je ti draga ona rastopljena pašteta ili ona tvrda? A? Je ti draga se rastopi pašteta? Ili... A i voliš pome jest? A? Ili pomu voliš jest? Što? Pomidora. Pomidora. Eto vidiš, pomidora. Pamador, kako ti kažeš? Pamadora. Pamadora. Evo, dragi gledatelji, vi koji ste slušali ovaj razgovor, mi se nalazimo dakle na poluotoku Pelješcu, je tako? Kako se zove ovo mjesto? Viganj. Viganj. Tako je, u Vignju bili smo prošle godine, gledatelji koji su gledali sjećaju se, dakle Viganj je poznat po tome što tu pušu najlipši vitrovi, to je drugo mjesto po Europi po lipoti vitra i ko dolazi ovdje? Kako se zove ovi šta lete piće po valovima? Kajtari, surferi. Kajtari i surferi, dakle kajteri sa onim zmajem, jel čime ono, i surferi sa jedrom i svi ovdje praše, piće, jer ima vitra i uživaju. I evo Ivan ovdje živi i ti lijepo ovdje. Ideš u vrtić? Idem. A di ti je ovo vrtić? A idem još 2 dana pa ne idem u vrtić. Još 2 dana? Ova 2 dana i još ova dana idem u vrtić. Sutra ideš u vrtić. Pa kako to lito je ti u vrtiću? A ćeš ti se vrati doma pa ćeš drugi dan svirat. A ne, ja ću svirat večeras i onda sutra idem ja u Split. Pa ćeš drugi dan doći. Doći ja opet ono jedan put, doći ja do godine sigurno. Pa ćeš još 2 dana ostati. Ne mogu, ja bi rado ostao, moram ići. Treba stići do Splita, daleko je. Kad da se probudiš? Kad se probudi, kao marendan lipo, a vidiš kako ona voli, ona bi htjela svirat, a? Vidiš, vidiš, na što ti ovo sliči? Jaje. Jaje, pa to se, jaje ko šuška. Evo Kristijana, malo šuškaj. Eto, vidiš da ćemo svirat večeras. Ti donesi gitaru, ona će doniti jaje, pa ćemo zapivat. Jel' tako? Pa što ti meni da tu malo. Evo ti sad malo probaj, ajde. Ivo. Radi, jel? Da. Ti sviraj, ti šuškaj Kristijana, ajde šuškaj. Evo, dragi gledatelji, pozdrav iz Vignja. Kristijana šuška, a Ivan svira, a ja pivam pismu ovu ovde u Vignju. Evo sad maki tamo, hajde, maši Kristijana. Bog! Bog! Halo snimatelju, kra, evo brod se vraća u more, kra. Ajde snimi malo djecu kako voze, kra. To ti kaže Gale Paško ja, kra. 1, 2, 3. Neću napravit nikakav stan, neću napravit ni automobil. Ja ću napraviti jedan maleni brod, S njime ću se jedriti od Korčule do Vignja, a sa mnom i ti. Jer u brodovima se nalazi cijela ljubav moja. Ako želiš napravit nešto, napravi brod kao i ja, pa ćemo ih onda imati dva. Pa ćemo se takmičiti od Korčule do Vignja, ja i ti. Jer u brodovima se nalazi cijela ljubav moja. Jer u brodovima se nalazi cijela ljubav
ćemo povirit šta se nalazi u sanduku. Di je ta lova, di je to blago, da vidimo kako se veliko blago krije u tajanstvenom sanduku. O, pa to je najveće blago na svijetu šta može biti. Nema većeg blaga od ovog blaga.